interesuje mladih ljudi? Interesovanje svih ljudi, ne samo mladih, je vrlo veliko. Pogotovo ovaj što mi imamo, da kažem, vrlo česta primanja i vrlo česte neke potrebe za radnom snagom, pogotovo što imamo ovaj neka nova ulaganja. Tako da mislim da je to sve ovaj posledica toga što se ljudi interesuje, normalno i velika nezaposlenost. Se sve to dešava u toj nekoj situaciji, u tom nekom kontekstu. Za sada je to tako. Ja verujem da su mladi ljudi, a vi rekao ste i ne samo mladi, jako zainteresovani s obzirom da prate, a i da mi u medijima govorimo o izgradnji jednog novog proizvodnog kapaciteta u okviru Figatajersa. Novi kapaciteti, ovaj, već se radi na njima i očekuje se da sve to startuje tamo septembar 2014. Tako da trenutno imamo potrebe, te što smo ostavili ovde uglavnom tehnička struka, nam je potrebna i u delu srednje stručne spreme i u visoko obrazovanim kadrovima, barem za sada. Kasnije će možda biti normalno potrebe za nekim drugim ljudima, ali to je tek tamo 2014. Tako da je ovo trenutno aktuelno. U ovom trenutku koliko je radnika potrebno sada, recimo kada sanjamo to? Sada, pa sada je ovaj to više da kažemo usko specijalizovano, trebaju nam ljudi sa iskustvom iz oblasti, kažem, tehničkih poslova, mašinski tehničari, elektrotehničari, ljudi znači sa 3 i možda više godina iskustva, pošto ovaj, baš tražimo iskustve, tako da je to ono trenutno što je najinteresantnije i tu je priča možda nekih 10-15 ljudi, ako